Kako neću? Ono vidio sam kada je tako da me tako htjela si svojeg svijeta. Nisam ja tako prema tebi. Znaš bit. Znaš, bit. Da. Bit je bit. Sad je sad. Govorim u sadašnjem trenutku. Pa vidiš da si sad. A mi ne znamo zašto ja znam bit. I oni ne znaju. Tako da pitamo sad. Najbolji misklik mog života. Sad vam te skužio, sorry. Here's Johnny! Warriors, come out to play. Warriors, Spala, čuje se na Ona većina. Ne znam kako da snimam. Rekla moja kćer, moraš usporiti. To. Možemo. Išao sam snimiti tu prvu scenu, kao moraš usporiti, Grimes, umrećeš tako ako nastaviš. I on kopam 75 godina u šutu pusti. Relatable. Ne, čuješ. Umeđeš ako tako nastaviš our response. Lik nije. Lik samo nastavio. Znači, gledam na 1.75 ili toliko staro i sporo. Ono, čuješ. Najbolji misklik u mom životu. Ja na šljaci plivam i Feren ono, daj nešto mokne ručni, ja njemu ono, daj stavi mi ga usto, pičko jedna. Daj Bože. Da, Bogdan je bolje. A to mi ono, znaš ono. Moraš tako. Toga sam završio svima kako treba, znaš ono, smio se, znaš ono. Što sam ti reći, aha, još sam dodao jedan twist, nešto. Dodao sam još jedan twist na ovu priču, a to je titlovi na bosanski. Ne možemo ništa sad igrati. Sad možemo meni cigaru da smo... Pitala što možemo igrati.